niko od nas ne bi trebao da šeta sam. A naročito ne bi trebao ti, mnogo toga od, zavisi od tebe. Bobo. Znam zašto hoćeš samoću. Ja ti ga mećem iz dana u dan. Pa te boli guza. Marš. Šta ti meni marš? Zašto me odbijaš? Ti se samo jebeš u čmar. Ja bi da probao nešto drugo. Nešto divlje. U čmar? Slušaj, mali. Imao sam mnogo žena, a ti si jedini dečak koji me uzbudio. No. Nije ti dosta to? Zašto mi to govoriš? Zašto? U kurac! Evo ću te, skidaj gaće. Odma, sada, odma. Skidaj gaće ti. Ja ne nosim gaće. Nikada i nisam. I ti to dobro znaš, Bobo. Bobo! Molim. Sad ću da te jebem. Stani! Ja, boli me, boli me, boli me, boli me, ja! Gde je, Bobo! Bobo, sprade! Bobo, sprade! Gde Bobo, gde budu li se tenuo, gde si? Ako misliš da se sakriješ, ne možeš! Bobo! Jo! Kako sam pao? Bobo!